datim rečenicama podvuci predikate i označi vrstu predikata. Predikat je jedan od glavnih rečeničnih članova, kazuje šta radi subjekat ili nešto o subjektu. Vrsta predikata zavisi od vrste reči koja je u njegovom sastavu. Ukoliko imamo glagol u sastavu predikata ili glagol i pomoćni glagol, takav predikat se zove glagolski predikat. Ukoliko imamo pomoćni glagol i neku imensku reč, imenicu, zamenicu, pridev ili broj, takav predikat se zove imenski predikat. Da bismo zadatak uradili, potrebno je rečenicu da pročitamo, pronađemo predikat, potom pogledamo koja je vrsta reči u njegovom sastavu i onda ćemo znati da li je on glagolski ili imenski. Pogledajmo prvu rečenicu. Uhvatio sam ga za ruku. Pitam šta sam radio, odgovor je uhvatio sam. Ko je uhvatio? Ja sam uhvatio. U pitanju je prvo lice jednine. Od čega se sastoji ovaj predikat? Sastoji se od glagola uhvatio, koji kazuje šta je neko radio, od pomoćnog glagola sam, koji kazuje da je u pitanju prvo lice jednine. I ovakav predikat se zove glagolski predikat. U drugom primjeru, još si tvrdoglav. Predikat je si tvrdoglav. Ovaj predikat kazuje osobinu subjekta. Šta je ovde subjekat? Si tvrdoglav. Ko? Ti si tvrdoglav. Drugo lice jednine. Da je u pitanju drugo lice jednine, saznajem iz pomoćnog glagola si. Tvrdoglav je pridev koji kazuje osobinu, a pridevi spadaju imenske reči i ovaj predikat se zbog toga zove imenski predikat. U narednoj rečenici s knjigama pod pazuhom iziđoh na ulicu. Pitam šta sam radio, odgovor je iziđoh. Ko? Ja iziđoh. Iz ovog oblika glagola znam da je u pitanju prvo lice jednine. Pošto je ovaj glagol koji kazuje radnju, ovaj predikat se zove glagolski predikat. U narednom primjeru, kako je drag i pun svaki korak povratka, predikat je drag i pun. Ko je drag i pun? Svaki korak povratka, to je subjekat. Šta kazuje ovaj predikat? Kazuje osobinu subjekta. Kakav je taj svaki korak povratka? Od čega se sastoji predikat? Sastoji se od pomoćnog glagola je. Ovaj pomoćni glagol je kaže da je u pitanju treće lice jednine. Imamo pridev drag i pridev pun. Kazuju osobinu svakog koraka povratka. Pridevi pripadaju imenskim rečima i zato se ovaj predikat zove imenski predikat. I da ponovimo. Kada hoćemo da utvrdimo predikat, pročitamo rečenicu i vidimo da li neko nešto radi ili se konstatuje neka osobina ili stanje subjekta, potom posmatramo vrste reči koje su u sastavu predikata. Ako je glagol ili glagol i pomoćni glagol u sastavu predikata, takav predikat se zove glagolski. Ukoliko imamo pomoćni glagol i neku imensku reč, imenicu, zamenicu, pridev ili broj, takav predikat se zove imenski predikat.